A šta želite time da postignete? Čime? Time što vašim prijateljima sa ponosom pokazate vaše ljubavnice. Šta vam to znači? Ne znam, stvarno ne znam. Ne znate. Je li to prijatelj vama pokazivao svoje ljubavnice? Je znate njegove ljubavnice? Da. I? Sunce ti. Šta to vama znači? Kao muškarci smo, imamo sve te silne žene, kao super. Šta znači? Ne znam kako da kažem šta znači. Pa ne zna se tu šta da se kaže. Ja ću Miodraž da vam kaže jednu stvar. Treba da budete ponosni na vašu ženu. Ponosan sam. Na vašu suprugu treba da budete ponosni. Koliko je to jedna jaka žena. Moram da kažem koja vas Boga mi trpi. Izgleda. To ste vi sami priznali, je li tako? Tako je. Dobro. Miodraže, jer nastavljate trku za pola miliona? Nastavljam. Na 5 miliona. Idemo na pitanje broj 13. Da li ste ikada istog dana polno opštili sa ženom i sa ljubavnicom? Da. Vaš odgovor je istinit. Ovo je također bila nagrada za iskrenost, a nadam se iskreno ne za postupak. Onda ću posle dobro da vidim ko su ta dvojice gore što viču bravo majstore. Oni tamo, jel? Ovo je ovdje. Da, dobro. Je to bilo neka vrsta dokazivanja da ste muškarac, da... Slago bi ako bi rekao ne. Tako. Moram da pitam vašu suprugu, jeste znali ovo? Ne. Ali sad znam. Još jedna u nizu stvari koje znate, jel tako? Da. Kažete? Pa jako je jaka ličnost. A znam, ja sam joj dever, ja znam nju. Jeste vi znali za ovo? Za koje? Da je Miodrag opštio polno i sa ženom i sa ljubavnicom u istom danu? Nisam. Pa jeste iznenađeni bar malo? Pa malo. Malo, je tako. Moram da pitam i Miodragovu sestru. Vi ste žena. Nemojte mene o tome. Ne možete o tome da govorite. Pa ne da ne mogu, nego... Mislim, glupo mi je pitanje da meni postavljate pitanje ko sestre, znam da je spavao sa ženom i s ljubavnicom. Ne, nisam to htjela da vas pitam, nego sam htjela da vas pitam da li vi znate za te Miodragove ljubavnice i da li ste mu kao žena koja također može da zna kako se njegova supruga osjeća, možda pokušali nekad nešto da kažete? Ne. Ne. Dobro. Miodraže, idete na 14. pitanje? Da. Trenutak istine. Pitanje broj 14. Da li svoje ljubavnice dovodite svojoj sestri u kuću? Vraćam se unazad. Da. Vaš odgovor je istinit. I verovatno zbog ovog odgovora vaša sestra nije želela da razgovara o tome. Zbog ovog odgovora niste želi da razgovarate o tome, pošto vi njegove ljubavnice poznajete. To pojma nema. No, Ne. Prije drugarice i koleginice, nije samo ljubavnica. Ne mora da znači da je ljubav. je dolazio kod mene s drugaricama, a sad da li me to ljubavnica? Nije ljubavnica, ja u to nisam ulazila. Ne veruju vam ljudi ovdje. Molim? Ne veruju vam ljudi ovdje u studiju.
Pa znaš Nije. kako, ne mogu ja vama reći protiv mog brata. On je moj brat, pa Pa tako mi kažite onda. Tako mi ja bi kažite, i to je nju odgovor. sakrila da mi dovede. Kažite mi, jeste vi znali da Miodrag svoje ljubavnice dovodi kod svoje sestre? Sumnjala sam. Zato niste više ni iznenađeni toliko. a? Ne. Nemoj da crveniš se. Toliko. Miodraž, jedno pitanje. Imate pola miliona. Imam neko bez ljubavnica, molim. Pa vidjet ću. Idemo dalje. Znači, ovo jedno pitanje ako odgovorite imate pola miliona, pa ćemo vidjeti posle šta ćemo, jel tako? Jeste li vi spremni za Spreman. 15. pitanje koje može donese pola miliona? Spreman. Pitanje broj 15. Da li ste ikada imali ljubavnicu za koju ste se žalili da ju je teško seksualno zadovoljiti? Ne. Vaš odgovor je lažan. I Poli da kaže drugačije. Da negde u svojoj dubini duše znate da niste mogli zadovoljiti neko od vaših ljubavnica. Miodraže, Moguće. odlazite iz studija, ništa niste zaradili, ali ova večerašnja emisija je sigurno promenila život, ako ne vama, onda je promenila vašoj supruzi, ali se nadam da je promenila vama i da ćete vam neke stvari u odnosu na to kakvu ženu imate u stvari biti mnogo jasnije. Hvala vam lepo što ste se takmičili, hvala vam lepo što ste bili iskreni. Hvala i vama, hvala publici. Bilo mi zadovoljstvo. Hvala vam lepo. Doviđenja i prijatno. Miodrag Milošević je pokušao da osvoji 5 miliona dinara i da osvoji titulu najiskrenijeg građanina Srbije i nije uspeo. Ova emisija će da, ako ne promeni život njemu i njegove porodice, sigurno promeniti neke poglede na život i razmišljanje jedni o drugima. U svakom slučaju, mi dalje nastavljamo potragu za najiskrenijim građaninom Srbije. Istina se na velika vrata vraća u Srbiju. Doviđenja. U sledećoj emisiji saznajte Da li ste ikada zažalili što u životu niste spavali sa više muškaraca? emocije, Da li mislite za sebe da ste sebični? priznanje, Da li ste ikada pokušali nekome da rasturite vezu ili brak? kajanje, Da li biste voleli da rodite još dece svom partneru koji je u braku sa drugom ženom? šta su sve ljudi spremni da priznaju, Da li ste se odlučili da rodite dete samo da bi izbjegli posljedice zbog pronevere za koju ste bili optuženi? istina se vraća u Srbiju. Da li se osjećate seksi u uniformi medicinske sestre? Stvaran život. Da li se pravite pametniji nego što zaista jeste? Gledat ćete, Da li se stidite svog dosadašnjeg seksualnog života? ne propustite. Sreda, 21 sat. Trenutak istine.